Dobro večer i dobrodošli u treće izdanje emisije Novosadske televizije Voćino Ćoše. Burna događanja na poslednjoj prvenstvenoj utakmici u Nišu, Radnički i Vojvodina privukla su veliku pažnju i otvorila sumnju na objektivno suđenje u domaćem prvenstvu. Novosadjani su, kao što znate, izgubili 1-0, ali nisu obeshrabreni u borbi za vrh tabele. Ako budete ostali sa nama, gledat ćete sledeće teme. Treći poraz fudbalera Vojvodine u Superligi uz mnogo spornih situacija na utakmici u Nišu. Aleksandar Paločević na vrhu liste strelaca, a Dejan Melek pozvan u mladu reprezentaciju. Šta očekuje novosadske fudbalere do zimske pauze? Treći deo priče o prvoj šampionskoj tituli fudbalskog kluba Vojvodina. Predstavljamo Đorđa Kneževića, omladinca fudbalskog kluba Vojvodina. Kao i u prethodna dva izdanja emisije Voćino Ćoše, imat ćemo i goste. Prvi je naš kolega Dragiša Kovačević, vlasnik i direktor SOS kanala. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, Mađele. Bili ste ovde na početku rada ove televizije pre 15 godina, kako se sada osjećate i uopšte kada dođete u Novi Sad, kakve su ove emocije? Prvo da pozdravim gledalce vaše televizije i sve one koji vole Vojvodinu. Pre svega fudbalski klub Vojvodinu i sve ono što je vezano za ovaj klub. Ja moram da kažem da sam, ne mogu da kažem da sam navijač, ali sam simpatizer Vojvodine. Pratim je jedan dugi niz godina. Dakle, kada bih pravio istoriju, sada mogao bi da vam nabrojim bar jedno 100 igrača koji su igrali za Vojvodinu. Znači, od Toze Veselinovića, ne znam, Boškova, Krstića i redom generacija kako je Takača, Pantelića, one generacije Svinjarevića drugih, do Ivezića, Nikezića, zatim generacija koja je bila prvak sa Ljupkom Petrovićem, do ovih mladih momaka, i veoma sam radostan, ali bih voleo da se Vojvodina konačno umeša i da stane između ova dva. Dakle, da ne bude uvek treća, da bude bar druga, ako ne može da bude prva. I čini mi se da uvek Vojvodina ima jedan uzlet, jednu ovako svoju liniju i onda negde zakaže. Ne znam zbog čega je to, možda će ovi momci večeras da nam kažu da li ovog puta Vojvodina ima snagu i energiju da konačno se umeša i da bude prva ili druga. U ovoj sezoni Vojvodina ipak ima mnogo bolji kontinuitet rezultata nego u prethodnima, jer događalo se da krene dobro, ali kasnije odustane praktično i zaostane mnogo, tako da već u prvom delu izgubi priliku da se bori za vrh. Sada već nije tako. Da, ono što se meni jako dopalo je ta energija koja nikada, čini mi se, pre toga nije bilo u fudbalskom klubu Vojvodina. Dakle, dolaskom Dragoljuba Zbiljića, jednog simpatičnog čoveka. Prvo, ja sam ga upoznao pre nekoliko godina i tada mi je bio simpatičan, onako malo buckas i sa jednim veselim osmehom i sa jednom energijom koja nije karakteristična za sve ljude. Dakle, tada se on pojavio i bio je sponsor Lige budućih šampiona. Dakle, on je čovjek ušao u fudbal bez nekog interesa. Dakle, on nije karakterističan sportski radnik, jer obično u klubove dolaze ljude koji misle da tu nešto profitiraju. Prodaju igrače, bave se trgovinom i tako dalje, tako dalje. On je iz potpuno druge jedne priče i mislim da takvih ljudi nedostaje srpskom fudbalu. Dakle, on se pojavio i u jednom kratkom vremenskom roku zatalasao, ako tako mogu da kažem, javnost. I ova emisija koja sada postoji je dokaz da se drugačije sada gleda fudbalski klub Vojvodina. Dakle, ja vidim radost kod tih igrača. Sa malo više sreće je Vojvodina mogla da ode dalje u Evropi, ali jedna energija koju sad primećujem je nešto što Vojvodini daje jednu dodatnu snagu i sasvim sam siguran da prvo on kako ume da okupi te ljude oko sebe, toliko sponzora, toliko interesovanja za fudbalski klub Vojvodina, i mislim da je to nešto što sasvim sam siguran je garancija da će Vojvodina ići gore. Dakle, on je čovek
koji je u fudbal ušao sa željom da Vojvodinu učini boljom, lepšom, interesantnijom, da Vojvodinu vole ljudi, da što više ljudi dolaze na stadion. Sa nama će večeras biti i fudbaleri Vojvodine i da predstavimo kapitena novosadskog superligaša. Kada je kao 18-godišnjak 2013. godine otišao iz Vojvodine u Ajax, nije se moglo pretpostaviti da će se vratiti posle samo 3 godine i zaigrati u timu novosadskog superligaša. Dejan Melek rođen je pre 22 godine u Bačkom Jarku i kao državni reprezentativac nastupao je za selekcije do 17, 18 i do 21 godine. Daleko je od svog maksimuma, a kako vrijeme odmiče, sve veći je oslonac igre novosađena. U Ajaxu su mu nedostali nastupi u kontinuitetu koje u Novom Sadu ima. Skrenuo je pažnju na sebe efektnim golovima, preciznim dodavanjima i odličnim izvođenjem slobodnih udaraca i kornera. Dejan Melek je svojim ponašanjem zaslužio i kapitensku traku novosadskog superligaša. Dakle, naš sledeći gost je Dejan Melek, kapiten i mladi reprezentativac naše zemlje. I vama dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče, isto ovim putem bih pozdravio sve gledalce vaše televizije i vama se zahvalio na pozivu u današnju emisiju. Velika je čast biti kao kapitan tima i kao igrač fudbalskog kluba Vojvodine da budem u ovoj emisiji i pokušam da objasnim ljudima kako to sve funkcioniše. Kada ste se pre nešto manje od godinu dana vratili u Vojvodinu, ta vest je izgledala malo i neverovatna i nije bila očekivana. Tako, iskren da budem u početku i nisam ni pomišljao da se vratim u srpski fudbal. Jedini klub kada sam iole malo pomislio da se vratim ovde bila je Vojvodina, jer Vojvodina je, ona me, mogu da kažem, načinila igračem. Tu sam bio i 6-7 godina pre nego što sam otišao u inostranstvo, tako da jedini klub za mene u povratak u srpski fudbal je bila FK Vojvodina. Posle dugog razmišljanja i pričom sa nekim ljudima iz uprave, mogu da kažem sa Mićom Vranješom, on me je ubedio da se vratim u Vojvodinu. I eto, opet kažem, to je mač sa dve oštrice kada se igrač iz inostranstva koji je mlad otišao, mladi vrati. Tako da eto, mislim da je mač sa dve oštrice za igrača, ali eto, ja sam verovao u sebe, verovao sam u Vojvodinu i sada mogu da kažem da je sve se to lepo desilo i da sam srećan što sam ovde. Da li smatraš da si možda prerano otišao u Ajax i da si možda nešto kasnije se otišao u Holandiju da bi više uspeo? Mnogo se pričalo o tome, svi misle da sam ja rano otišao, ali tadašnja uprava koja je bila u klubu nije pokazala neku želju za mnom, za mene da me stavi u prvi tim da igram, jer već sam tada imao 17-18 godina i mogu da kažem, neću da se hvalim, ali mogu da kažem da sam odskakao od svojih u omladincima, da sam odskakao i oni nisu pokazivali neko veliko interesovanje za mene. Posle toga imao sam par ponuda koje nisam mogao da odbijem, jer to su stvarno dobri klubovi za mlade igrače, opet da kažem, nisu pare odlučile da ja odem preko, nego klubovi koji su stojali za toga. Mislim da je Ajax stvarno jedan, ako ne i najbolji klub u Evropi za mladu igrač, tako da možda i ja sam prerano otišao, ali evo sad tu sam i ne bih mnogo da pričam o tome i razmišljam o tome, srećan sam ovde i maksimalno sam skoncentrisan na rad u Vojvodini. Ja bih tada se umešao u ovu priču, s obzirom da imam dosta godina i dugo pamtim i da pratim fudbal skoro 40-ak i više godina. Mislim da je veliki problem upravo to, odlazak igrača u nekom periodu kada oni još nisu sazreli. Ja se sećam jednog igrača iz vašeg kluba, Aleksića, možda jedan od najperspektivnijih igrača, on je nestao. Zašto je on tada otišao? E, to je sada pitanje za ljude koji sede u klubovima. Dakle, treba proceniti, treba savjetovati tog dečaka. Problem su i menadžeri. Menadžeri gledaju, oni su kao lešinari, oni gledaju da zarade na tim igračima, ali iz iskustva nijedan igrač mlad, izuzev Nastasića koji je otišao, koji nije imao karijeru u Srbiji, niko u inostranstvu nije napravio veliku karijeru. Mislim da je neophodno da igrač 4-5 sezona odigra u domaćoj ligi, da sa stotinak utakmica
kao zreo igrač, kao zreo ličnost, odlazi u inostranstvo. U inostranstvu ti si to video, oni traži igrača koji pravi razliku. Kao što ti sada praviš razliku u Vojvodini. Dakle, ti si igrač koji sada pravi razliku u ovom klubu. E, dakle, u inostranstvu ti moraš biti bolji od domaćih fudbalera da bi opstao. Jedino u Srbiji, inače, ja sam bio protiv toga da ovoliko stranaca igra u domaćoj ligi. Kad su me pitali, ja sam mislio da će smanjiti, da će biti samo dva. Mi smo digli na šest. I to je veliki problem. Dakle, u zemlji koja je prvak sveta u omladinskoj kategoriji, gde je nešto najbolje što imamo u Srbiji, to su mlade kategorije. Dakle, sve mlađe selekcije su fenomenalne, imamo fantastične uspehe. Ta nam deca odlaze prerano, njih treba zadržati. Odlaze zbog čega? Pa zato što dolaze neki igrači koji su sumnjivi kvaliteta iz inostranstva, zauzime njihova mesta, e, to je nešto što Fudbalski savez mora brzo da dođe k sebi i da nađe neko rešenje koje će biti kompromis. Dejan Melek je pokazao ovim igrama do sada u Vojvodini da se vraća i da će verovatno nadoknaditi sve ono što je propustio, a mi ćemo imati još jednog gosta, najboljeg strelca Vojvodine i čovjeka koji je na vrhu strelaca u našem prvenstvu. Odlaskom Mirka Ivanića u beloruski Bate Borisov tražila se nova desetka Vojvodine za važnu poziciju u timu. Aleksandar Paločević je na pravi način iskoristio priliku koju mu je ukazao trener Nenad Alatović. Neočekivano je u dosadašnjem delu sezone i najbolji strelac Novosađana sa 7 postignutih golova u prvenstvu. Na listi strelaca deli prvo mesto sa Vjerom iz Crvene zvezde i Leonardom iz Partizana. U Vojvodini je od 2015. godine, a pre toga 4 godine bio fudbaler OFK Beograda. Rođen je pre 23 godine u Gnjilanima, a u tradicionalnoj anketi SOS kanala i sindikata profesionalnih fudbalera Nezavisnost, u avgustu Aleksandar Paločević je proglašen za igrača meseca. Dakle, drugi gost, odnosno treći u ovoj emisiji je Aleksandar Paločević. Postigli ste 7 gola u ovom prvenstvu. Da li ste očekivali ovako efikasnu igru s obzirom da ipak ne igrate na poziciji isturenog napadača? Dobro večer, pre svega da vas pozdravim i da pozdravim gledalce Novosadske. Pa ne igram kao napadač, igram kao vezni iza Melega. Meleg je prednji vezni. Dobra sezona jako, i što se tiče gola, i što se tiče asistencija, i što se tiče cele ekipe, da držimo jedan dobar kontinuitet i pobjeda i da smo na drugoj poziciji. Čini mi se da je ovo i najveći kontinuitet tvojih igara u jednoj ekipi u Superligi, jer pre toga OFK Beograd nisi toliko baš imao prilike da igraš. Pa igrao sam u OFK Beograd i onda sam posle malo oko ugovora je bilo nekih neslaganja i onda posljednjih 6 mjeseci nisam igrao. Došao ovde, došao u Vojvodinu, igrao, počelo je prvenstvo, počeo sam da igra malo, onda sam se povredio i tu celo proleće bukvalno vukao tu povredu prednje lože. Hvala Bogu, oporavio se kako treba i od leta odradio prave pripreme sa Vojvodinom i onda je ovaj kontinuitet kao što je od ovih 21 utakmica, čini mi se. To je velika stvar, ja moram da kažem, pošto SOS kanal ima tu tradicionalnu anketu izbor najboljeg igrača i ako 20 novinara iz 20 različitih redakcija tipuju na nekog igrača, onda ne greše. Ja ga znam još od ranije, on je jedan odličan, fenomenalan igrač, moram da kažem. I sasvim sam siguran da će on napraviti jednu blistavu karijeru. Znači, igrač koji ume da misli, koji ima pravu loptu, koji se razlikuje od drugih, njegove lopte su takve da uvek igraču koji ispred njega daju poziciju da je bliže golu i mislim da će on vrlo brzo da napravi dobru i mnogo bolju karijeru nego sada. Ne bih se iznenadio, recimo, uskoro bude na spisku selektora, jer takvih igrača zaista ima malo u Srbiji. U kojem momentu misliš da si ubedio trenera Olatovića da ti je mesto u standardnom timu, odnosno početnoj postavi? Pa mislim da je to od samog početka bilo i pripreme sam jako dobro odradio, ali mislim da je to bilo čak i posle prve utakmice u Ligi Evrope sam bio nešto povređen, malo neka mi je alergija izašla i onda nisam igrao prvu utakmicu, onda sam drugu utakmicu ovde startovao protiv Bokelja i onda je sve krenulo jednim jako dobrim putem.
Bili ste, čini mi se, bar je tako izgledalo, oslabljeni u ovom prelaznom roku, a na kraju se ispostavilo da ste imali bolje rezultate nego prošle godine ovo vreme. Pa sigurno da jeste, smo bili oslabljeni u ovom prelaznom roku što se tiče i Crvene zvezde i Partizana koji su doveli mnogo i stranih igrača i domaćih. Mi nismo mnogo kupovali, a tu uspeli smo da napravimo neko zajedništvo i da se držimo svi zajedno i da funkcionišemo, mogu da kažem, kao porodica. I mislim da upravo je to ono glavno zašto smo i toliko utakmica dobro odigrali i pokupili dosta bodova, tako da eto, jedno zajedništvo je. Koliko je bitno, u Srbiji svi klubovi naravno kubore sa parama, nisu na vreme isplaćeni honorari, plate, nagrade, premije i tako dalje. Da li ste vi osetili neku sigurnost kada su došli ovi novi ljudi, kad su se pojavili ovi ljudi sa, kako sam vam rekao, sa tim osmehom prosto su vas ubedili da vi treba samo da igrate fudbal, ne razmišljate o drugim stvarima? Apsolutno, mislim da i prethodne uprave nisu to toliko radile koliko ova uprava. Evo, ja mogu da kažem da Vojvodini sada ništa ne kasni, čak su isplaćene i premije od ranije i od ranije uprava koja je bila pre sadašnje, tako da je to stvarno pohvala za njih, ali mislim da oni ne greši jer vide kvalitet u nama i mi igramo na terenu, pokušavamo njima da damo do znanja da Vojvodina mora da bude jedan veliki klub i u Srbiji, a i šire, i da funkcioniše kao klubovi iz Evrope. To je prava priča. Dragiša je malo čas rekao da je protiv bio povećanja broja stranaca u našim klubovima. Vojvodina nema nijednog stranca. Kako vi gledate na to? Da li ste možda tu hendikepirani u odnosu na konkurente za titulu? Pa nismo, vidite sami da smo 10 kola bili prvi na tabeli, tako da smatram da ima jako dobrih igrača ovde, samo ih dobro treba složiti, dobro ih treba ubediti, kao što kaže Deša, da jedna uprava koja to lepo koja funkcioniše kako treba, koja se zna sve šta je prvi, šta je peti, da je sve redovno i da kad su igrači zadovoljni, i naravno i šef Lovatović je to lepo sve spakovao, od nas izvlači maksimum, kao što to svi vidite. Tako da smatram da ne mora baš da bude baš toliko stranaca, ali dobra Zvezda i Partizan, oni uvijek jure nešto više, tako da možda njima i trebaju stranci. Mi ćemo ih dobiti bez stranci. Ali mnogo bolje stranci od ovih. Pa, slažem se. Ovi su stranci za neku drugu ligu, ne za... A ovo su stranci. Da. Ali pitanje je da li kod nas postoji novac sa kojim može da se dovede dobro stranac. Onda treba da igraju naše deca. Vojvodina, eto, i bez stranaca u jednom momentu bila čak i prva na tabeli, do utakmice u Nišu i druga, sada delite drugo i treće mesto sa Partizanom, imate isti broj bodova, nešto slabiju gol razliku, a sada ćemo pogledati izveštaj sa utakmice u Nišu koje je Radnički dobio 1-0. Poraz fudbalera Vojvodine od Radničkog u Nišu od 1-0 uz više spornih situacija i nesrećnih okolnosti, one raspoložio je Novosađane. Ostali su bez bodova na terenu na kojem su u prethodnom periodu ostvarivali dobre rezultate. Gol odluke za Nišlije postigao i Mrkić u 21. minutu, a gosti iz Novog Sada su protestovali smatrajući da je pogodak postignut iz nedozvoljene pozicije. Ja sam danas u crnini, to je sve. Sa pravom, ništa više. Čestitam Radničkom na pobjedi. Vojstvo domaćina sredinom prvog poluvremena poremetilo je novosadske fudbalere. Bilo je nesigurnosti, nervoze i nezadovoljstva u njihovoj igri. Priuštili su žuti kartoni, a u 45. minutu isključen je Maksimović, pa su do kraja susreta Novosađani igrali sa igračem manje. Slično je bilo i na prethodnom prvenstvenom gostovanju u Lučanima. Imali smo tu neku negativnu tradiciju koja nas je pritiskala, razmišljali smo njoj, u goste nam dolazile. Došla Vojvodina koja je igrala odlično u prethodnom periodu, znali smo da nas čeka i teška i neizvesna utakmica. Objektivno smo dali sve od sebe što možemo u ovom momentu da ovu utakmicu i dobijemo što smo uspeli. Na početku drugog poluvremena sa klupe Vojvodine sudija je udaljio pomoćnog trenera Dragana Šarca. U okolnostima kada je gostujući tim bio kadrovski oslabljen, Nišlije su imale ofanzivu iz koje ipak nisu nijednom zatresle mrežu gostiju.
za nas je onako bolje izgledalo prvo poluvreme dok smo ekipe bile egal nego ovo kad je Vojvodina ostala sa igračem manje. Imali smo dosta situacija koje smo onako mirnije i kvalitetnije u završnici trebali da sprovedemo, ne bili došli u stvari do tog drugog gola. Vojvodina je propustila nekoliko idealnih prilika u finišu utakmice da bar poravna rezultat. Malo je nedostajalo da ostane neporažena, iako je brojčano bila slabija na terenu. Na kraju se utakmica smela da Vojvodina je mogla u završnici i da dođe do gola i posle šanse i posle prekida. Čestitam mojim igračima danas na drugom poluvremenu. Još jednom smo pokazali po ko zna koji put igramo najljepši fudbal u Srbiji i apsolutno smo sa pravom na drugom mestu. Ništa više. Posle poraza u Nišu, novosadski superligaš se izjednačio sa brojem osvojenih bodova sa Partizanom, koji zbog bolje gol razlike je na drugom mestu ispred Novosađana. U narednom kolu Vojvodina će na stadionu Karađorđe dočekati Radnik iz Surdulice. Dakle, minimalan poraz u Nišu, bile su Dragiša dve sporne situacije. Imao sam priliku da razgovaram sa nekim fudbalskim sudijama koji međutim nisu smeli da stanu pred kameru da komentarišu i koji su mi otvoreno izjavili da je gol postignut iz ofsajda i da prekršaj nad Maksimovićem nije bio za drugi žuti, odnosno crveni karton. Ja sam gledao na SOS kanalu u emisiji Crna tačka šta je govorio bivši sudija Četnik i potpuno se slažem sa njim. Mislim da je gol bio iz čistog ofsajda, dakle da je sudija pogrešio, ali ne mislim da je pogrešio kod žutih kartona. Ono što sam ja video, prvi žuti karton je bio čist žuti karton, izgubio loptu, stigao ga. Drugi karton je možda mogao da bude sporan, ali ja ne bih previše dao značaja tome. Mislim da je Vojvodina slabo odigrala tu utakmicu i da uz naravno apsolutno slaganje sa ovom konstatacijom da je gol postignut iz ofsajda, ali da je to sastavni deo igre. Ja inače Laleta jako volim i znam ga još kad je bio dečak, znam njegovog i oca i strica i znam ga kad je počinjao da igra fudbal. On je jedan neverovatan momak, izvanredan je bio igrač i trener, ali previše je temperamentan i mora nekad da malo okrene glavu na drugu stranu. Sve sam se Ćira Blažević mi 100 puta govorio, kaže, sine, kad izgubim utakmicu, ja hvalim sudiju. Što? Pa kaže, zato što će na sledeću utakmicu mi sudi bolje. Tako da se nikad ne treba vraćati onome što je prošlo. To ne može da se ispravi. I mislim da ovaj poraz, pa slušaj, pa naravno da će biti i poraz u fudbalu, tako da ne vidim ništa tragično, mislim da je ovo jedna naravučenije da i kad sudija pogreši da moraš da ideš dalje, da prosto iz toga budeš jači, izađeš jači, a ne slabi. Kako možete da objasnite to da ste igrali bolje u drugom poluvremenu sa igračem manje nego u prvom, kad ste bili kompletni? Mislim da nismo dobro ušli u utakmicu kao što to obično radimo. Prvo poluvreme nismo dobijali duele, nismo stvarali šanse, nismo izgledali kao tim, stojali smo, linije tima su bile prevelike, tako da, eto, kao što je gospodin rekao, mislim, ja lično mislim da nismo odigrali na nivou na kom bi trebalo da igramo. Posle tog isključenja mislim da smo čak dobili neki motiv više da se dokažemo u drugom poluvremenu da zaista vredimo, ali eto, gol je falio, igra je postala bolja, ali motiv više posle crvenog kartona mislim da je bio presudan, kao i sastanak u slačionici, tako da to je. Pred kraj imali ste dve prilike 100%-ne da postignete bar jedan gol. Pa, kao što isto rekao Deša, da nismo stvarno ušli dobro, nismo dobro počeli utakmicu, ali kad smo dobili taj crveni, kad na poluvremenu malo smo onako došli sebi i krenuli jako dobro, imali dve, čak i Babić, mislim, da i Prečko ima Babić, imali dve 100%-ne šanse sa gol linije, samo se ubaci lopta i mislim da smo zaslužili, pa mislim bolje da smo zaslužili sigurno tamo. Ovo je bila druga utakmica koju ste završili sa igračem manje, pre toga u Lučanima, sada u Nišu.
Kako to može da objasniti? Pa mislim da je bila i ovde i protiv, ne mogu setim, kod kuće smo dobili i crveni, da. Znači u 4 utakmice 3 crvena kartona. Da. Pa nije lako igrati sa igračem manje, to je normalno da je jako teško da protivnik ima inicijativu i da ima, da je brojčano uvek na svakom delu terena da ima više, tako da moramo jako više da trčimo kad imamo tog, kad imamo manji igrača, ali čak i u Lučanima od 60 minuta smo istigli jako dobro i sad smo poluvreme odigrali jako dobro za ekipu koja ima igrača manje, što pokazuje da smo stvarno dobar tim i da ove godine igramo jako dobro. Teško je sada to naravno proceniti i oceniti, ljudski je grešiti i sudije nekada mogu da pogreše, naravno. A je bitno ipak da se greške ne događaju namerno. To je najvažnije. Znači, ja uvek polazim od toga da kao što igrač promaši gol ili golman primi gol kroz noge, moguće je da sudija pogreši. Mi na televiziji gledamo 10 puta neki snimak i nismo sigurni da li je sudija pogrešen. Zamislite, u deliću sekunde on treba da digne zastavu ako pomoćni sudija ili je glavni sudija. Dakle, sasvim je logično da će oni da greše, ali ako je to naravno nenamerno, onda je to sasvim ok. I mislim da ne treba previše davati značaja tome. Naravno, ako se uoči neka konstantna ili permanentna, ako tako mogu da kažem, averzija prema nekom klubu od strane sudija, onda već to počinje da bude značajno. Ali mislim da igrači treba da igraju fudbal i da ne gledaju ka sudiji. Mislim da je to najbitnije i da, evo, oni momci lepo kažu, nekad sa 10 igrača imaš veći motiv da dokažeš da možeš da budeš ravnopravan protiv ekipe koja ima igrača više. A čini mi se da u Vojvodini ipak postoji ubeđenje da greške nisu slučajne. Maločas trener Latović je bio škrt u rečima kada je govorio posle utakmice sa Radničkim u Nišu. Međutim, razgovarali smo sa njim o rezultatima i oceni svega onoga u ovoj sezoni. Nenad Latović je pre godinu dana došao na stručno kormilo fudbalskog kluba Vojvodina i od tada Novosađani nisu izgubili ni jednu utakmicu na svom terenu. Sada, kada se bore za vrh tabele, posebno je važno da se zadrži pobjednički duh ekipe. Želim da budem ova neosvojiva tvrđava i dok god sam ja ovde, ja sam takav, takav mi je temperament, jednostavno ja ga menjati neću, ja se nikog ne bojim, svako hoću da pobedim i jednostavno to želim da prenesem i na moje igrače. Trudim se, dajem sve od sebe, oni prolako to prihvataju i jednostavno smatram da uvek pobeđuje neko je prvi zad udarac. Ova dve utakmice koje smo izgubili po 1-0, dobili smo taj udarac na način na koji smo dobili, ali jednostavno ovde na Karađorđu igramo jako dobro i kažemo još jednom, velike zasluge za sve to imaju i naši navijači koji su uvek naš 12. igrač. Novosadski superligaš u ovoj sezoni ima mnogo bolji bilans nego prošle godine u ovo vreme, kada je bio ugrožen čak i plasman u play-off. Možda je to i iznenadilo, s obzirom da je Vojvodina ostala bez nekoliko standardnih protivnica. Pred ovu sezonu otišla me 6 standardnih igrača i kad se podvuče jedna crta do sada, jer sutra je, se kažemo, završava taj jesenji deo, a onda iz prolećnog dela ćemo odigrati još 6 utakmica u ovom jesenjem delu. Tako da kažemo, mi sutra podvlačimo crtu šta smo radili u tom jesenjem delu i ako Bog da ostanemo na toj drugoj poziciji, mislim da je ovo jako uspešna sezona za fudbalski klub Vojvodina. Posle utakmice sa Radnikom, koja je poslednja u prvom delu prvenstva, a pre zimske pauze, Vojvodina će odigrati još 6 prvenstvenih susreta. Naš cilj je da Vojvodina opet igra Evropu. Naš cilj je da, koliko je to god moguće, dišemo za vratom proplasiranom timu. U ovom trenutku, kakve rezultate Vojvodina postigla do sada, ja sam jako zadovoljan. Ne mogu da kažem da sam nezadovoljan. Ako bi Bog dao da sutra pobedimo utakmicu, imali bi 10 pobjeda. Ako bi Bog dao, kažem, 10 pobjeda, 3 poraza i samo 2 nerešena rezultata. Što je po meni jako, jako dobro. Ušli smo u četvrtfinale kupa. Trener je zadovoljan rezultatima, da li vi možda mislite da ste mogli nešto bolje? Pa, mislim da smo možda mogli bolje protiv Niša, prethodna utakmica, i
isto smo jako isto igrali dobro i u Lučanima i tu mislim da nismo zasluženo izgubili, jako je bio rezultat 2-0. Eto, možda samo te dve utakmice, ovo ostalo je bilo stvarno na jednom visokom nivou. Imali ste dobar iskorak u Evropi i za malo da ostvarite istorijski uspjeh. Tako je, Vojvodina iz sezone u sezonu pokazuje da vredi mnogo ne samo u srpskom fudbalu nego i u Evropi, tako da i ove sezone smo stigli do četvrtog kola. Mogu da kažem da su to već u četvrtom kolu već veliki evropski klubovi koji imaju visoke ambicije. I mogu da kažem da smo imali malo više sreće, da smo mogli malo više da bar ne izgubimo 3-0 od Odaze Alkmaar, ali eto, bilo je šta je bilo. Dokazali smo tamo da nisu mnogo bolji od nas i da možemo da se nosimo upravo sa takvim timovima. Ono što nisam ranije zapazio, sad nisam se setio toga, da Vojvoda nema ni jednog stranca. To je fenomenalno. To je fenomenalno i to treba da bude poruka ljudima u Fudbalskom savezu Srbije. Dakle, neki klubovi, ja da kažem Zvezda ili Partizan i drugi, imaju po 5-6 stranaca koji su očigledno zauzeli mjesto nekim talentovnim momcima. Evo, zbog toga će ovakvi igrači, dobro, njih dvojica su ekstra igrači, oni su igrači za velike domete, ali u Vojvodini ima momaka koji su se nametnuli upravo u ovoj sezoni. Dakle, da je bilo drugačije, oni ne bi dobili šansu. I mislim da na tome treba da insistiramo i radimo i mi novinari, da apelujemo na ljude u Savezu da se smanji broj igrača iz inostranstva ili kao što u nekim zemljama, ti si bio inostranstvo, recimo u Holandiji konkretno, se tačno zna koliko igrač, koja vrednost ugovora da biste vi mogli kupiti igrača. Ako imate 1.000.000 eura godišnje, vi kupite tog igrača i držite ga na klupi, ali ne možda kupite nekog za 300.000 ili za 200 ili 150. E, to je nešto što treba da bude merilo kod nas. Znači, ako klub ima pare, kupit će vrhunskog igrača i taj igrač će biti prevaga. U ovom trenutku mi igrače dobijamo neki koji su bez ugovora, koji su slobodni, dolaze na neke pozajmice itd. I mislim da je fenomenalno. Prvo, Lalatović voli mlade igrače i vidi se da on to radi fenomenalno i mnogo mi je drago što Vojvodina nema stranca. Crvena zvezda i Partizan su usput mnogo potrošili para, a u međunarodnom takmičenju nisu ništa više uradili od Vojvodine. Da, upravo, pa oni bi na istom mjestu bili na tabeli i da su igrali sa svojim igračima. Ja tvrdim da ovakvih igrača kao ovaj Brazilac, Leonardo, je očigledno igrač koji pokazuje jednu određenu vrednost. Svi ostali su to na nivou nekih igrača iz običnih klubova, iz Lučana, Čačka, Kruševca i tako dalje. Takvih igrača, tvrdim, ima u tim klubima koji ne mogu da dobiju šansu da bi pokazali svoju vrednost. Imaju se priliku da se sastanete sa tim stranim fudbalerima koji igraju u Crvenoj zvezdi i Partizanu i kako je vama to izgledalo na terenu? Da li ste osjećali da ste bolji ili slabiji od njih? Prvo smo bili protiv Partizana, kog smo igrački i taktički u svim mogućim segmentima nadigrali na JNA, dobili 3-1 i nisam je ostio ništa to da je neko toliko dobar, mislim, ono, rezultat bi pokazao da je stvarno neko, da je od njih toliko pravi neku prevagu da, znači, to je ništa, Crvena zvezda, u njih smo izgubili, odigrali prvo poluvreme neverovatno dobro, u drugom poluvremenu neki pad, nešto se desilo, neke greške, nismo mogli da se vratimo, izgubili 4-1, to je previsok rezultat, ni tu nešto nisam vidio nekog stranca koji, ono, baš odskače. Pa sigurno da svaki stranac ima neki svoj kvalitet, samo je pitanje vremena koliko će se uklopiti u prvu Srbiju, prvu kulturu, prvo u sve to, ali od svih tih stranaca možda bih izdvojio Leonarda iz Partizana i Donalda iz Zvezde koji stvarno prave prevagu na terenu i mislim da ako stranac treba da igra u nekom klubu u Srbiji, mislim da upravo treba da budu igrači takvog kalibra da donose prevagu u ekipi. I tu treba razumjeti i ljude u klubovima, u Zvezdi Partizana. Oni traže, prvo, ako nemate pare, vi kad idete na pijacu, ako nemate para, gledate ono što je najjeftinije. E, sad, da li će vam to dati kvalitet ili ne, to je drugo pitanje.
sasvim je logično da su oni tražili neka pojačanja, međutim očigledno da nisu pogodili iza ova dva igrača koje smo nabrali. Možda je taj Talek eventualno to, ali isto takvih igrača ima. Dovedu to Kangu, kako se zove taj, napravi taj najveći gluposti na najvažnoj utakmici. Isto ovo što je Melek rekao. Vi morate da se prilagodite i drugačije temperament i drugačije vreme. Ovaj dolazi iz Amerike, iz Južne Amerike, gde je, ne znam, temperatura 36 stepeni. Dakle, sve to ima jedan vremenski period da se ti prilagodiš svemu tome. Pa da skockaju se milion stvari, to nije tako lako. To nije tako lako. Vojvodini već sutra predstoji nova prvenstvena utakmica. Protivnik je ekipa Rada iz Surdulice, koja je u prethodnoj sezoni čak dva puta savladala ekipu novosadskog superligaša. Poslednja utakmica fudbalera Vojvodine u prvom delu prvenstva sa Radnikom u Novom Sadu je prilika da se pobjedom potvrde dobri rezultati iz jesenjeg dela sezone i da se zaboravi neugodna epizoda sa prethodnog duela u Nišu. Tim iz Surdulice je u prošloj sezoni u oba susreta savladao Novosađane. Tim koji ima svoj kvalitet, da je ta tim koji bolje po meni i više boda u ove sezone uzima na strani nego kod kuće, jer igraju jako dobro na polu kontru i kontru, brane se sa bukvalno 10 igrača iza lopte i jednostavno onda istrčavaju te kontre po bočnim pozicijama i sa tim polušpicem jako, jako dobro. I jednostavno, kad im se ostavi veliki prostor i kad ekipa im da slobodu u igri, jednostavno da im da mogu da guraju te lopte iza leđa protivničke odbrane, onda su jako opasni. Novosadski superligaš je na trećem mestu sa 9 pobjeda, 2 nerešena rezultata i 3 poraza. Radnik je 10. sa bilansom od 4 pobjede, 3 nerešena rezultata i 7 poraza. Imaju svoj kvalitet, znači moramo da uđemo maksimalno ozbiljno i motivisano u tu utakmicu, a naš jedini zadatak je da pobedimo. Jer ja volim to da kažem, Vojvodina je jedan veliki klub i mene uopšte ne zanima ko dolazi kod nas i gde god da igramo, ja uvek ću reći da idemo na pobedu. Apsolutno idemo na pobedu sutra. Novosađani pred gostovanje tima iz Surdulice imaju kadrovskih problema i neće moći da igraju u najjačem sastavu. Ostaje Trifunović i dalje povređen igrač na kog ne mogu da računam. Mićić je isto dobio udarac na treningu, na njega isto neću moći da računam. Aksentijević je bio dugo bolest, znači bio 7 do 10 dana van trenažnog procesa, a priključio se juče, preključe, to jest na trenizima. Imamo kartone, dobili smo u Nišu dosta kartona, tako da nećemo moći da računamo na Antića i Maksimovića iz standardne postave koji je igrao u prethodnom periodu. Na ostale sve igrače mogu da računam. Utakmica 15. kola Superlige Vojvodina Radnik igraće se u petak od 17 sati na stadionu Karađorđe u Novom Sadu. Dragiša, Radnik iz Surdulice iz eto malog mesta postao stabilan Superligaš. Pa jeste, oni su očigledno da isto imaju dobru upravu. I to je jako značajno. Ako vi ljudima obezbedite uslove da mogu da mirno treniraju, da prime platu, da mogu da izdržavaju svoje porodice, to im je jedini izvor prihoda, sasvim je logično da će ti ljudi da daju maksimalno umeće i da se izbore i da zadovolje i trenere i upravu i navijače, i mislim da je to dobro da i u tim manjim mestima imamo klubove koji mogu da budu ravnopravni rivali velikim klubovima. Ono što je posebna zanimljivost, Vojvodina je poslednju prvenstvenu utakmicu izgubila upravo protiv ekipe Radnika iz Surdulice od prilike pre godinu dana. Vi ste tada bili u klubu, ali čini mi se niste igrali na toj utakmici. Da, bio sam u klubu, nisam igrao, bio sam povređen. Bio sam povređen na tribinama, nekad magla je bila, sećam se, izgubili smo 3-2 i to je poslednji poraz na Karadžiću. Onda je Latović posle te utakmice došao i to je to. Nekada je Vojvodina teže igrala pred svojim navijačima nego sada? Mislim da ove sezone da se ne radi o tome. 90% utakmica, ako ne i više, dobijamo kod kuće. Sigurno da nam i ta publika znači kad vidimo da dolaze u velikom broju, ali što se tiče ove utakmice, rekao bih da su nam oni dužnici, jer neko ko te pobedi dva puta u toku jedne sezone, sigurno da imaš čak i veći motiv da ih sledeći put pobediš.
Tako da spremili smo se za ovu utakmicu, zaboravili smo šta se desilo u Nišu, izgubili smo bodove, sada to moramo da nadoknadimo sutra u pet i mislim da smo dobro radili ove nedelje, spremali se i šef Lalatović izvukao maksimum iz nas i mislim da smo spremni za sutra. U nekim ranijim susetima prethodnih sezona u Novom Sadu, kada se gosti zatvore, novosadski tim je jako teško dolazio do gola, postizao golove i bilo je prilično mučenja. Ove godine ste prilično efikasni i uglavnom ste lako osvajali bodove pred domaćom publikom. Da, ove godine imamo prvenstvo 6-6, čini mi se. I to, mislim da je samo možda jedna utakmica bila 1-0 ili 2 protiv Bačke i Metalca. I Metalca 1-0. Ove ostale su samo bile efikasne. Pa svi dođu da se zatvore i tako igraju, neke kontre, polukontre igraju, ali smo ove godine, sa to što Alatović radi sa nama, ulazak veznih igrača u 16 metara, ubacivanje iz drugog plana, iz obrane protivničke, i zbog toga smo i efikasni, zbog toga igramo i tako dobro kao što igramo. Kažu da više da Vojvodina sad igra najlepši fudbal. Ja se slažem. Mislim, zato što ima znalce u ekipi. Ja obožavam takve igrače kao što je Paločević. Dakle, ti ljudi koji imaju lopte koje, kako kaže naš narod, imaju oči. Imaju Melega koji uvek može da reši utakmicu, posebno kad mu se namesti tamo negdje na 16. Čekam ga da dobije ovu nagradu za najlepši gol, pošto moj kolega već dobio kao najbolji igrač u prošlom mesecu i bilo bi mi baš drago da još igrača Vojvodine u tome učestvuje. Imam još jednu ekskluzivu da vam kažem. U nedelju će SOS kanal da snima utakmicu omladinaca Vojvodine. Vojvodina dolazi u Beograd, igra sa prvim na tabeli. Prvi je Brodarac, tako da će to biti dodatni motiv za ove dečake iz Vojvodine da ih ljudi vide na televiziji kako igra. Mislim da su treći, ako se ne varam. Da, i da, što možete da vidite, prošlu utakmicu kod kuće čak su i dva mladinca dobile šansu kod nas u prvom timu, već su tako da možda se vidi da uprava stvarno računa i na omladinsku školu, što nije, što u Partizanu i Zvezdi možda i nije toliko u zadnje vreme, tako da svaka čast za njih. Da, Vojvodina je poznata po svojoj omladinskoj školi. Mnogo igrača iz Vojvodine škole je napravilo blistave karijere. I to će biti motiv svakako i ovu utakmicu nedelju protiv prvog na tabeli, da Novosađani pokažu da znaju da igraju fudbal. Naravno, a mi ćemo sada predstaviti jednog od tih omladinaca koji će možda biti budući jas. Reč je o Đorđu Kneževiću. Omladinac fudbalskog kluba Vojvodine, Đorđe Knežević, imao nepunih 18 godina, igra na poziciji levog, desnog beka, štopera, dakle, univerzalni odbrani fudbaler. I da li si zadovoljen sa onim što si do sada ostvario? Pa mogu reći da sam zadovoljen. U početku je bilo malo loše dok nisam ušao u onu svoju formu, kako treba da imam. U početku je bilo malo lošije, sada kako vreme prolazi sve je bolje i bolje i ide ka tome što stremim, tome što želim da bude. Odlikuje ga čvrstina, dobar skok, požrtvovanje, on je, što bi se reklo, fudbalski pravi profesionalac. Koliko treniraš i da li s obzirom na školske obaveze, jer pohađaš i gimnaziju Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu, stižeš da dovoljno vremena odvojiš za bavljanje fudbalom? Stižem dovoljno da treniram, ujutru imamo treninge od 8 sati do 10, škola mi je prilagođena treninzima, to je počinje ta međusmena od 10 i 10. Stižem, imamo i trening individualno ovde sa trenerima, tako da stižem sve da postignem i jednostavno prilagođeno mi je sve fudbalu. Pretpostavljam da već sada imaš neke jasne ciljeve za budućnost kad je reč o tvojoj fudbalskoj karijeri. Pa jasno, imam neke ciljeve, ovde se priča da se osnuje taj neki mladi tim, nadam se da ću biti u njemu i imam neke svoje privatne ciljeve, to jest neke svoje želje i ambicije, pa nadam se da će se ispuniti to. Šta je ambicija? Pretpostavljamo da je ulazak u prvi tim Vojvodine i da je sa državnim grbom. Pa naravno, to je jedna od
jedna od glavnih ambicija, da igram za ovaj klub kome sam od detinjstva i da nastupam za državni tim, za selekciju. Đole Knežević, po svemu onome što je radio i kako se ponaša u zadnje vreme, u zadnjih par godina, on to zaslužuje. Ja mu od srca želim da bude prvo prvotimac Vojvodine, pa potom da se izbori za status za nacionalni tim. Šta sad očekuje omladinca u ovoj sezoni i uopšte kakve vi rezultatske ciljeve imate? Borimo se da budemo uvek tu priključku među prva dva, pošto je Vojvodina takav klub gde moramo budemo među prva tri. Nadam se, dobro nam ide, dobro smo krenuli, imamo sad za vikend gostujemo u Valjevo. Nadam se, bit će teška utakmica, nadam se da ćemo dobiti, da ćemo dobro odigrati i stremimo ka tome da osvojimo Omladinsku ligu Srbije. Šta smatraš da je glavni kvalitet tebe i tvojih drugova u toj omladinskoj ekipi? Pa glavni kvalitet je, da kažem, neko kao ekipna atmosfera, to je složnost u ekipi i kako da kažem, ja da smo mi skup mladih igrača, da nas ima troje godišta, 98, 99 i 2000, to najmlađa smo ekipa, kažem, u ligi, ali imamo jednostavno taj kvalitet, individualni, svako ima svoj kvalitet i nadam se da to preovladava. Vojvodina je uvek imala talentovane igrače. Đorđe Knežević je jedan od njih koji bi uskoro mogao da izađe na glavnu fudbalsku scenu. Eto, videli smo jednog mladog talentovanog fudbalera. Ima ih u Novom Sadu, kao u osnovnim i u drugim klubovima. Samo je bitno, Dragiša, da dobiju priliku da se razviju. Tako je, tako je. Ako ne igraju, oni će stagnirati. Teško je postati igrač bez utakmica. Na klupi niko nije postao vrhunski fudbaler. Naravno, to je utakmica jako bitna, kontinuitet. Evo, mali Uroš Stamenić je tu je trenirao sa nama, nije igrao, otišao sad u Proletar, počeo da igra. Par utakmice je standardan, jako dobar, par utakmice to bi igrač utakmice, tako da je tim mladim igračima jako znači taj kontinuitet. Pa nema veze, neka to bude i prva liga Srbije, da osete atmosferu, da osete pobjednički mentalitet, da osete sve, da bi jedan dan došli na, naravno, u Vojvodini da igraju na jednom visokom nivou. Dene, kada je tebi bilo najteže? Da li u Amsterdamu ili možda u Novom Sadu, kada nisi možda dovoljno igrao? Pa ovde mogu da kažem i da sam igrao koliko toliko u mladincima i kadetima. Za prvi tim, pre nego što sam otišao, sam uspio da sakupim 7 ili 8 utakmica, tako da nije mi bilo toliko teško, ali stvarno je u inostranstvu kada ne igraš, kao i ovde, je teško i mislim da za svakog mladog igrača, i sad bih preporučio svim mladim igračima, da je najbitnije da igraju. Iz svog ličnog iskustva znam da je to nešto najvažnije za igrača, pa čak i ako u nekom trenutku nisi za pričamo o Vojvodini za prvi tim Vojvodine, da igraš za Proletar koja je, mogu da kažem, filijala Vojvodine i tu te svi gledaju. U Novom Sadu je i eto, par igrača čak iz Vojvodine sada nastupa za Proletar i mislim da i oni treba da osete seniorski futbal i iz godine u godinu da napreduju, kao što je uradio Mića Ivanić koji je igrao za Proletar godinu ili godinu i po dana i posle toga odigrao sezonu ili dve u Vojvodini i sada evo igrao u Bate Borisovu. Samo da se izvinjam, samo da se nadovežem, da i Marko Đurš isto je imao ugovor sa Vojvodinom, isto je Proletaru, isto igra sa Urošem i jako dobro, sutra je sa nama. Spreman je za prvu ekipu? Pa naravno, mislim, sutra je, mislim, sa nama je u karantinu, još uvijek se ne zna sastav, ne zna se da li će igrati, ali eto je jedan pokazatelj da iz Proletara igra je protiv Sinđelića u subotu, čini mi se, već danas je u sastavu konkurencije za tim, tako da jako znači. Dragi što vi vašu programu posebnu pažnju poklanjate upravo tim mlađim fudbalskim selekcijama. Kako da ne, mi 21-22 godine imamo Ligu budućih šampiona, to je takmičenje dečaka od 7 do 14 godina. Recimo, mnogi igrači su tu počeli svoju karijeru. Recimo, jedan igrač koji je bio ovde u vašem klubu, ovaj mali centar for, jedno vreme bio, kako se beš preziva, bio u Nišu, pa je bio kod vas, pa se povredio, Mrdaković.
Miljan je bio najbolji strelac lige budućih šampiona. Na milion drugih igrača je počinjalo tako karijeru i prvi put se pojavilo na SOS kanalu. Mi dajemo sve utakmice. Pionirske lige, kadetske lige, omladinaca u nedelju prošlog vikenda smo dali dva prenosa Zvezda, Partizan i kadeti i omladinci, sad ćemo dati Vojvodinu, dakle, jako je značajno da ta deca imaju motiv i najbitnije je da, ovo što kažu njih dvojica, da igraju. Bolje da igraju u trećoj ligi nego da sede na klupu i da ne razmišljaju da odmah treba da trče na stranstvo ili ako ga trener stavi na klupu da beže iz kluba. Sreća za igrače u Vojvodini jer Lale voli mlade igrače i svako ko iole ima kvalitet garantujem da će dobiti šansu kod Bolatovića. U svakom slučaju, vama zahvaljujemo što ste gostovali u našoj emisiji i naravno nastavit ćemo saradnju. Kako da ne? Ja se nadam da ćemo već od sledeće nedelje ove emisije koje se emituju kod vas biti reemitovane na SOS kanalu, a vas dvojicu čekam. Čekam najlepši gol u prvenstvu ili u nekom od sledećih kola, a Paločević je već bio počastvovan time da su ga igrači, odnosno novinari izabrali za najboljeg igrača, a Vojvodina ima mnogo igrača koji konkurišu za ove dve nagrade. Usput da kažem da je golmanska nagrada koja strelac nosi ime Slobodan Sandrač, a najbolji golman nosi ime najboljeg golmana, jednog najboljeg golmana svih vremena, to je pokojni Ilija Pantelić. Još jednom hvala. Dakle, pričali smo o budućim šampionima, a sada ćemo se treći put za redom podsjetiti na prve šampione fudbalskog kluba Vojvodina. Za nastup u Kupu evropskih šampiona Vojvodina nije mnogo promenila sastav. U Šalke 04 i Duisburg su otišli Žarko Nikolić i Đorđe Pavlić, a Đorđe Mirić je prešao u Crvenu zvezdu. U klub su stigli Zoran Dakić iz OFK Beograda, Milan Stanić iz Budućnosti, Vladimir Rakić iz Novog Sada i Svemir Đorđić iz Osijeka. O našim uspjezima se dosta pisalo u štampi. Međutim, o jednom našem vidu u radu se uopšte nije pisalo. Mislim da su uređeni ti profesionalni odnosi. Ta profesionalizacija odnosi među igrača i kluba da je najbolje sprovedena. Ne idealno kako bi moglo da bude, ali u slovenskim uslovima je kod nas najodređenija. Smatram da su igrači Vojvodine najozbiljnije prihvatili i shvatili profesionalno odnos u jednom klubu. I da je to jedan od razloga i uspeha Vojvodine. Mislim da smo mi i kroz naš rad koji je bio sistematski, metodičan i uporan ostvarili ovaj uspeh potpuno zaslužen. Mi ne možemo sakriti našu izuzetnu radost što ćemo kao prvaci Jugoslavije učestvovati u ovom cenjenom takmičenju. Međutim, mislim da je Vojvodina, rukovodstvo Vojvodine i sami igrači da su potpuno svesni svoje velike obaveze koju su primili na sebe. Na našu sreću, a možda i nesreću, Partizan je ušao u finale Kupa i još nam natovario jednu veću obavezu i mi kao predstavnici Jugoslavije imamo da branimo i učešće Jugoslovenskog kluba u finalu Kupa. Samo mogu da obećam svim onima koji su već nešto i pisali na tu temu da ćemo mi igrati verovatno samo u prvom kolu Kupa šampiona, da će se oni i prevariti. U prvom kolu Kupa evropskih šampiona Vojvodina se sastala sa Bečkom Admirom. Prvi susret je odigran u Austriji, a Novosađani su pobedili golom Takača u 78. minutu. Na revanšu bilo je teže nego što se očekivalo. Međutim, Novosađanima je bilo dovoljno za prolaz u drugo kolo da odigraju nerešeno 0-0. Od 39. minuta Vojvodina je igrala bez isključenog Sekereša, a golman Pantelić je imao pune ruke posla. To je dokaz da smo bili jaka ekipa, zdrava ekipa, da smo mogli da očuvamo rezultat onaj koji nema. To je veličina svih timova na svijetu i danas koji mogu da očuvaju rezultat ono što su stvorili u prethodnoj utakmici. Za ulazak u četvrtfinale Vojvodina je igrala sa Atletikom iz Madrida. U prvom susretu pred svojim navijačima Novosađani su pobedili 3-1.
Ostvarena je priželjkivana pobjeda od 2 gola razlike, ali propuštena je prilika da se ubedljivije trijumfuje. Taj rezultat je bio obećavajući rezultat koji nama stvarno na neki način davao šanse da se mi da očekujemo kvalifikacije, znači u sljedeći krug takmičenja, to je četvrtfinale. Tako da smo bili ubeđeni da tu ekipu mi možemo eliminisati iz takmičenja, da nećemo primiti toliko golova u Madridu da bi nas oni mogli izbaciti. Na revanšu u Madridu pred oko 40.000 gledalaca Atletico je pobedio 2-0 i na taj način izborio se za 3. odlučujuću utakmicu. Neočekivano, tehnički direktor Vojvodine Vujadin Boškov prihvatio je da se odlučujuća utakmica igra u Madridu po za klub povoljnim finansijskim uslovima. Iako to novosađeni nisu sa odobravanjem prihvatili, Boškov je rekao, pobedit ćemo i uzet ćemo im pare. Ispostavilo se da je bio u pravu. Vojvodina je, posle produžetka, savladala Atletico 3-2 i plasirala se u četvrtfinale Kupa evropskih šampiona. U studiju je i koleginica Sonja Kružević, to znači da slede pitanja gledalaca i navijača. Tako je, dobroveče i hvala na pozivu. Navijači i simpatizeri Vojvodine i ovoga puta slali su pitanja za goste emisije Vošino Ćoše. Tu su 3 pitanja. Jedno pitanje za obojicu. Pitanje koje stiže čak iz Las Vegasa od jednog vatrenog navijača Vojvodine, kako se potpisao. Da li Vojvodina ima ekipu u ovom trenutku koja može uzeti prvenstvo ili Kup Srbije? Pa ja sam ubeđen da imamo kvalitet za to, već smo pokazali u dosadašnjem delu prvenstva da imamo kvalitet za prvo mesto, tako da opet da kažem, kao i kad smo bili na prvom mestu, sam rekao da ima još dosta da se igra, tako i sad kažem da nismo ni na pola, tako da imamo kvalitet i borit ćemo se do kraja. Zatim stiglo je jedno pitanje za Paločevića, koji ti je najdraži gol u dresu Vojvodine? Pa svaki gol ima svoju težinu, naravno. Ajte, evo da izdajemo onaj gol u prvom kolu Ligi Evrope protiv Konaksa, kako se zove. Velšana, da. Da, protiv Velšana. Dobro, i još jedno pitanje za Melega. Da li Vojvodina može u Evropi sljedeće godine napraviti bolji rezultat i ulazak u grupnu fazu? Apsolutno, jer igramo već zajedno više od 6 mjeseci, skoro godinu dana. Poznajemo se, ono što se kaže, u dušu, imamo isti tim, tako da napredujemo iz utakmice u utakmicu, do tada ima još mnogo da se igra i mnogo vremena, sada to zavisi od prelaznog roka, tako da vidjet ćemo kako budemo stajali posle toga, ali siguran sam da sigurno možemo da dođemo do 4. kola, onda što nam Bog daje, uz malo sreće mislim da možemo da uđemo u grupnu fazu. Hvala. Hvala svoj i završili našu emisiju. Hvala vam na pažnji i ponovno vas gledajte u četvrtak od 21 sat. Ovo je grad u kojem živim, za koji svim srcem navijam. Sve te naše ulice, novog naselja, Telepa, Limana, Centra, Podbare, Grbavice, Salajke, Sremske Kamenice, Pretoradina, Šangaja. Ceo život vode nas na jedno te isto mesto. Mesto na kojem nije važno ni kako se zoveš, ni kako se prezivaš, ni koliko imaš godina. Važno je samo koliko voliš. A Vojvodinu volimo svi. I baš zato dođi na stadion Karađorđe. Uživaj. Navijaj. Budi uz Vošu. Ti si moja prva ljubav, Vojvodina, Novi Sad.